se você a Laura. Ok. I trebalo bi da je sad snimanje počelo. Dobro, ja ću početi, a vi ako vam dođu neka pitanja, vi me prekidajte i pitajte. Znači, spremila sam da pričamo o poslednjem rukopisu koji je dobio naziv Zabava kod mojih ja. I to je onako neki prvobitan naslov koji je bio. I kada sam poslala Dubravki tu zbirku, onda je Dubravka primetila kako naslov zbirke sadrži i pesnički i konstruktivistički pojam, tako da naslov ima hibridnu strukturu. A onda je Dubravka napisala: hibridne strukture otvaraju vrata za nove prostore. E, a onda se desilo da je, mislim, ja sam slala tu zbirku na više adresa i niko nije primetio, samo je Dubravka primetila da naslov ima tu reč zabava, koja se već pojavljuje kod Ane Ristović u Zabava za dokone kćeri, onda sam ja posle našla i kod još nekih pesnika da postoji u naslovu zbirke zabava. Tako da nekako taj sam termin ne deluje kao nešto originalan, ali zapravo ni taj naslov Zabava kod mojih ja nije originalan, zato što je to zapravo naziv neke terapijske tehnike koju sam ja pronašla svojevremeno, koja je razvijena u Americi i zove se Party at Myself ili With Myself, tako nešto. Tako da naziv nije uopšte originalan. A pesme nisu antologijske. Znači, pesme su potpuno, znači, sa margine, iz nekanona, i to ciljeno su takve. Ne pretenduju na poziciju centra, zato što su te pesme svoj centar u milijardama susednih centara. E sada, što se tiče forme zbirke, ona je podeljena u nekih četiri ciklusa i prvi ciklus je već postojao kada sam ja videla konkurs za antologiju Ovo nije dom, i nekako taj ciklus mi se baš dobro uklapao u tu antologiju i onda sam poslala i neke pesme su tamo objavljene. I tako je posle toga nastavljeno pisanje tog rukopisa, a drugi ciklus sam napisala na poziv časopisa Koraci. I bukvalno kad sam dobila taj poziv, onda sam krenula da stvaram te pesme. Imala sam neki rok da napišem i onda sam krenula i napisala to. Treći ciklus, znači prvi ciklus se zove Zabava. Ne, prvi ciklus se zove Smanjen svet i on je nekako inspirisan prvom pesmom u tom ciklusu, koja prikazuje situaciju, pošto sam ja odrasla u Bosni i Hercegovini, odrastala sam kod bake i dede, dosta sam vremena tamo provodila, i onda kako je bio rat, ja 10 godina nisam bila tamo. I kada sam se vratila, meni je sve tamo bilo malo. Nekako zidić, kuća, sve mi je bilo nekako smanjeno. I onda je tako nastala ta pesma. I nekako čitav taj ciklus i jeste tako taj presek ono iz detinjstva i ulazak u rat. I nekako ima dosta tih slika rata i tih nekih sukoba i svačega. Naprimer, ne znam da li da pročitam možda neku pesmu. Da. Imam jednu pesmu koja se zove Dolina krvi.
pošto je baš, mislim, taj deo bio onako baš bilo puno razaranja u tom delu odakle su moji baka i deda. Svest teče venama kroz rezus faktore, narativ prošlosti u budućnosti. Rečica je presušila crvena i potpaljena vatrom. Niže u brdu letele su minirane kosti u krš i traume. Niko nije krv, žrtve opraštaju grehe koji otiču i ostaju. Presijavaju se na teškom suncu, neuklopljene slagalice crvene se u sopstvu na istim novim zastavama. I sad nekako već tu počinje da se prepliće i taj neki ekološki moment. Znači, sa svim tim ratnim godinama dolazi sad to novo doba ekoloških katastrofa, gde rečica je presušila bukvalno, nema je više, koja je tuda tekla. I ovo je onako dosta i nekako liči da jeste narativna pesma. Znači sad tu malo koketiram i sa naracijom. Znači, prethodna zbirka je bila totalno razbijanje naracije, a sada nekako čini mi se da ubacujem tako 50% naracije u poeziju. Znači, prethodna zbirka je bila isto nekako pesnički subjekt je potpuno se izgubio, a sad opet se vraća delimično pesnički subjekt i sam naslov znači ukazuje da će se tu pojavljivati i pesničko ja i uopšte da bavljenje time. Znači sada imamo takvo preispitivanje kanona. Da, drugi ciklus je zabava kod mojih ja, ili skraćeno zabava, vidjet ćemo još kako će to da se završi. A treći, sledeći ciklus je institucije. I sada tu dosta govorim o tome, o toj nekoj nelagodnosti. Nelagodnosti u životu u uticaju institucija, korporacija. I onda, znači, četvrti ciklus je novo doba gde dajem neki, gde ispisujem zapravo neku nadu i Maja Solar koja je pisala tekst o mojoj poeziji, ona je to prepoznala kao na tragu Gramšijevog pesimizma razuma i optimizma volje. Zbirka propituje i secira surovu realnost, ali ostavlja i prostor nade i optimizma. E sada kroz zbirku ja dosta pišem o tom nekom imperativu ljubavi prema sebi, o tom nekom New Age-u gde treba biti fokusiran na sebe, a u stvari se to sve svodi na neku pozu, na selfie kao kategoriju ljubavi prema sebi. I u poslednjem tom delu dolazim do toga da je zapravo preka potreba povezivanje sa drugima. Da nekako bez toga ništa nema smisla. I
Samo da vidim koliko će još ovo trajati. Aha, imamo još vremena. Jako bitno za ovu celu zbirku je i misao koju sam našla kod u onom tekstu čuvenom koji smo radili, Ko govori Lin Hađinjen, u svetu koji iziskuje poboljšanja i ponovna poboljšanja svakog dana. Da često očekujemo da će nešto se desiti, biti bolje, biti konačno, a u stvari to ne postoji. Ne postoji konačno dobro, nego kao što je nemoguće pripremiti jelo za sve svrhe i jesti jednom i time završiti sa svim pripremama i konzumacijama hrane za uvek, isto tako je nemoguće završiti borbu, na primjer za socijalnu pravdu i ekološku sigurnost za uvek. Pobede su partikularne, lokalne i skoro uvek privremene. Da bi poboljšao svet, čovek mora biti situiran u njemu, pažljiv i aktivan mora biti svetovan. U stvari, svetovnost je suštinska oznaka etike i sve dok se pojmom poetsko ne imenuje samo teorija tehnike pisanja, već isto tako i usmerenost na političke i etičke dimenzije jezika, svetovnost je suštinska za poetsko. E sad, isto što je meni bilo zanimljivo, videla sam negde misao da što je vreme teže, to je umetnost apstraktnija, ali nekako današnja poezija i proza teže realizmu i onda sam zaključila iz toga da je život zapravo veoma lagodan, ali da su teške posledice tog života. I da onda je nekako bolje da se ne razmišlja o tome. E sad bih našla još, znači pročitala sam iz prvog ciklusa. Sad iz drugog ciklusa. Ima pesma Svako jutro oblačim identitete, kao tesnu haljinu, čizme koje žuljaju, kamenčić u cipeli, kamen u solarnom pleksusu, stegnuta vilica, šal steže grlo, udrhtaju pogleda je strast, zaglavljena u prostranstvima androida, komanda pek, te vraća na isto mesto u svemiru, svemirsko odelo napravljeno za muškarce, dok peta gazi odvažno, parice sobstvene tabuizirane krvi. Tako ima dosta ženske pozicije kroz celu zbirku. Ima jedna pesma, o tome smo pričali, znam, mislim da je Snežana bila tu, Jelena Savić, i tako da je to bilo inspirisano tim razgovorom. Zove se Moji žileti su stihovi na Sofi. Natopljeni krvlju putujemo u Brazil, das putas. Termometar meri led na koži, možemo li voleti sebe, da li je to samo ego? Švedski sto tela, ne odbacujte ga, možemo li voleti druge ako ne volimo sebe? Jedeš šta hoćeš, 3 sata bez prestanka, da li u drugome volimo sebe za večeru, doručak, ručak ili užinu. Termostat reaguje na odstupanje od matrice, čvor se zapetljava do nadja, budi i diši jednostavnost, mešamo kiseonik i krv, metaboliramo, izbacujemo, zaboravljam da dišem, preko projektora led se rastače u kanale, civilizaciju, venecijanske ulice posle karnevala.
I sada tu ide i jedna pesma, znači koju Maja isto pominje u tekstu. Znači, kako biti ta multiplicirana subjektivnost i istovremeno ne zatvarati oči pred čvrstim značenskim vezama, teže promenljivim i vrlo neugodnim prizorima društvene nejednakosti. Znači, žena u pesmi okreće glavu i ne gleda beskućnika sa velikim tovarom i njega nešto žulja, žulja ga kesta. Sad ja sam isto spremila da tu pročitam. Ne mogu da je naći sad. Da, ne mogu da nađem sad tu pesmu, nema veze. Znači, nekako kroz celu zbirku se provlači i ono što ja mislim da jeste naša kolektivna trauma, a to jeste taj raspad Jugoslavije i ti ratovi, i nekako to se pokrenulo u ovom tekstu, priča o tome. A bilo mi je zanimljivo, gledala sam u stvari film i čitala sam ovog Gabora Matea, koji se bavi traumama. I onda je on rekao kako je osnova traume odvojenost od drugih. Mislim da će se sad prekinuti uskoro, ali kad se prekine, onda ću poslati ovaj drugi link na e-mail. Da, kaže za 10 minuta. I sad, meni je bilo interesantno ono što on kaže, sigurnost nije odsustvo pretnje, sigurnost je povezanost. I onda tako u tom četvrtom ciklusu idem ka toj povezanosti. I ka tome što definitivno mislim da je mnogo lakše biti nekako povezan u nekoj zajednici, a da smo postali baš dosta otuđeni. Onda u tom ciklusu imam dve pesme sa Natalijom Marković, koje smo napisali za časopis Sent ciljano. Koji je to časopis za nas koji nemamo pojma? E, to je časopis iz Novog Pazara, urednik je Enes Halilović. On je onako dosta vredan i baš puno izdaje i knjiga i časopisa i baš se dosta bavi. I taj broj je bio posvećen autorkama, ali je trebalo da proza i poezija bude u vezi sa životinjama. I onda je on poslao poziv i meni i Nataliji, međutim onda smo shvatile da nešto i nemamo baš
neke poezije koja je vezana za životinje. Onda smo napisale. I tako je nastala ova jedna pesma koja se zove Šumska igraonica. Samo da vidim, stići ću da je pročitam. Nekada su postojale pećine u kojima su indijanske sove sanjale o meditativnim jutrima. Sveže zagrljaju tek probuđene stepe. Satovi otkucavaju u ritmu dečijeg klavira, nemirna planeta u crnom oblaku medijskih životinja, divljina protkana kroz krvotok seća se iskustava dalekih predaka, sjedinjenosti sa mirom, samo ponekad prekinutog varnicama opasnosti, zujenjem pčela u adrenalinskim talasima. Usnulu decu svake noći gledaju pauci sa 8 očiju, nožicama hvataju njihove vibracije kao insekte u mrežu, a večeras spektakl. U bioskopu premijera plastelin od plastike, srušeni domovi i spaljene životinje nas pozivaju da uživamo u izmišljenoj mračnoj basni. Dečji pisci su emigrirali na drugu planetu. Jestive plastične biljke i životinje ujedinile su čovečanstvo, nova hrana je etična, hranjiva i održiva. Radi se o novoj generaciji granula koje se konzumiraju putem headseta za virtualnu stvarnost. Za doručak uzmite besmisleno gutanje i žvakanje ezoteričnih predskazanja. TV joga je najnoviji sport koji su izmislili doktori sa Instituta modernih šamana. Olujni vetrovi stvaraju nove jezike koje razume živi i neživi svet. A jednog jutra dečak se probudio, nasmijao i otvorio svoje okice. Njegov pogled je prekrila šuma iz najnovije kompjuterske igrice, a želeo je nešto drugo duboko u sebi. Ovo ti je dobro na kraju.